Dobar dan svima. Ja sam Predrag Kumanović i radim u Centru za razvoj karijere i savjetovanje studenta na Univerzitetu u Kragujevcu. Pretpostavljam da dosta vas je ovde iz Beograda, imate i svoj Centar za razvoj karijere s kojima mi odlično sarađujemo. Danas smo došli malo da pričamo o praksama. Koliko vidim, dosta vas je već ovoljalo neke prakse, dosta vas, jedan deo vas koji već iza sebe ima određene rezultate što se toga tiče. Što se tiče prakse na samom univerzitetu u Kragujevcu, postoji određeni broj problema, pošto na većini fakulteta praksa nije obavezna, to jest nije uključena u plan i program fakulteta, i to je mesto gde Centar za razvoj karijere pokušava da uskoči. Jedna od naših glavnih delatnosti jeste obezbeđivanje praksi i stručnih usavršavanja za studente Univerziteta u Kragujevcu, jer praksa, kao što već verovatno i sami znate, je jako bitan deo samog obrazovanja, nešto što će vas sutra pripremiti za posao koji obavljate. Takođe, veliki problem jeste to što studenti ne smatraju praksu, određeni broj studenta ne smatraju praksu kao jedan bitan deo. Uglavnom ljudi polaze od kuće sa pričom samo ti dete uzmi diplomu, posle toga ćeš sve lako, posle će da te čeka, fakultet je ipak fakultet. I onda dođemo do diplomiranja i dođemo do traženja posla. I kod prve analize oglasa za neku kompaniju, ajde da nazovemo tu kompaniju Dž, postoji određeni broj uslova, gde je samo jedan od uslova ta diploma koju vi steknete na fakultetu. I onda se javlja veliki problem. Najveći problem jeste o radnom iskustvu u struci, koje studenti jednostavno nemaju. Postoji dosta stavki koje vi morate da ispunite, koje morate da naučite tokom studiranja. Dakle, nije bitno samo steći diplomu, već i gomilu veštine i kompetencije koje će vam sutra biti potrebne za obavljanje posla. I onda studenti dolaze kod nas i pitaju nas sledeću stvar. To je neko večito pitanje, dakle, kako da steknem iskustvo, a kad niko neće da me zaposli bez iskustva, što bi značilo šta je starije, koliko ili jaje. Jedan od vidova sticanja tog radnog iskustva jeste ta praksa. Dakle, ovdje imamo šta u stvari znači da uči poreklo, praksa, saradnja, delo, rad, vršenje, obavljanje nekog rada, ličnost, izvežbanost, iskusnost, volonter, nešto što je jako nepopularno, bar što se tiče Univerziteta u Kragujevcu i studenta Univerziteta u Kragujevcu, jer studenti kada završe fakultet smatraju da onda moraju da uskoče u neku veliku kompaniju, da dobiju neke visoke funkcije, da dobiju platu koja nije ispod, ne znam, 50-60 hiljada dinara, što je jako nerealno, a jednostavno nemaju nikakva znanja osim tog teorijskog u struci. Što se tiče prakse, dakle, to ne podrazumeva samo neko formalno radno iskustvo. Što se samog radnog iskustva tiče, kada razgovaramo sa studentima, da li ste nešto radili do sada u životu, da li imate neke veštine, kompetencije, prva stvar koju oni pomisle kad im kažemo radno iskustvo, jeste to da su oni bili neki zaposleni, da su imali radno vreme, da su bili prijavljeni, da im je što socijalno penzijano i onda kažu, pa ja nemam ništa. Uglavnom nije tako, uglavnom iz tih studenta izvučemo bar jedna 5-6 stavki koje su oni uradili u životu i iz toga naučili nešto, stekli neke veštine i kompetencije. Bitne su, dakle, te praktične aktivnosti koje vi radite tokom studiranja, o kojima ću pričati malo kasnije. Dakle, to je ono što vama donosi iskustvo i znanje koje će u nekom trenutku biti od velikog značaja. Važnost prakse, dakle, nije samo da ispunite neki od kriterijuma u oglasu, nije samo da vi nabacate stavke koje ćete imati u svom CV-u, već jednostavno da naučite ono što ćete sutra raditi, što će vam sutra služiti da što bolje obavljate svoj posao i da što bolje izgradite svoju poziciju na nekom od poslova. Sad dolazimo do prve stvari, dakle, kao što sam vam rekao, većina studenta ne voli da volontira jer tu nema novca, ne vide smisla volontiranja, ne žele da se bave nečemu ukoliko tu nemaju bar neku dobit i ne shvataju suštinsko značenje volontiranja, dakle, sticanje tog praktičnog znanja i praktičnog iskustva. Tako da prvi predlog našim studentima jeste da volontiraju tokom studija, da bi, dakle, stekli te neke veštine i sposobnosti koji će im kasnije omogućiti da zarade novac. Ne postoji nešto što
vama garantuje da čim budete završili fakultet da ćete odmah dobiti ogromne pare, već jednostavno morate proći određeni period gdje nećete bukvalno zarađivati ništa, ali taj period kada ćete vi nešto učiti. I to jednostavno nije traćenje vremena, već ulaganje u nešto što će vam se jednog dana isplatiti. Ostale mogućnosti su, dakle, učestvovanje u projektima, gde možete da se informišete koje su organizacije aktivne u vašem gradu, da li ima projekata na fakultetu, koliko ima, probajte da se priključite. Koliko god te stvari se vama činile male, tu sigurno možete nešto da naučite i nešto da prihvatite neke nova saznanje, neke nova iskustva koje će vam kasnije poprilično značiti. I ovo je jedan od možda i najboljih stvari, to su te studentske i omladinske organizacije, gde gomila ljudi misli da je to opet neka smešna stvar, gomila ljudi se prijavaju u te organizacije čisto da bi bili članovi, ne smatraju da tu nešto mogu i da nauče, ali poznaju gomilu ljudi koji su iz tih studentskih organizacija izrasli u jako uspešne ljude od karijere. Dakle, to je ono što su oni tamo radili, učestvovali su aktivno, isticali iskustvo, to su učili sve ono što je kliše u biografiji, dakle onaj deo pod profil, timski rad, komunikacijne, organizacijne veštine, dobar rad pod pritiskom, to je nešto što možete da naučite kroz studentske i omladinske organizacije, a poseban aspekt svega toga jeste umrežavanje, gomilu ljudi možete upoznati u tim studentskim organizacijama. Najbolja stvar jeste da potražite praksu u nekoj kompaniji. Ukoliko vas neka kompanija interesujete, sami treba da posetite tu kompaniju, da se informišete o toj kompaniji, da odete tamo, zatražite praksu, volontiranje, dakle ne mora tu da se plaća ništa, jednostavno da vas puste, da naučite nešto i da steknete radno iskustvo, pa makar sve to bilo i besplatno. I to je prilika da naučite mnogo o poslovanju jedne firme, da steknete kontakte i jednostavno sebe da pokažete. Gomila ljudi koji su pohađali ta volontiranja, kasnije prakse, stručno usavršavanje, dogurali su do stalnog radnog odnosa, tako da nije to za džabe. Ukoliko ne uspete u toj firmi, znanja i iskustva koje ste stekli u toj firmi, pomoći će vam za neku drugu firmu koja se bavi sličnom delatnošću. Sad, ono što se dešava na početku jeste kopiranje, pošta, idite za pecivo, idite za cigare, idete za novine. To zna da bude jako frustrirajuće. Ja sam prošao celu tu priču, ja sam prvo bio volonter i tada sam radio bukvalno sve što su mi rekli, prenesi stolice, donesi stolove, idi za poštu, kupi mi novine, kupi mi cigare, iskopiraj 50-60 strana u 70-80 primjeraka, ali jednostavno ostao sam tu, nakon toga su mi ponudili da budem student saradnik. 2 godine sam bio student saradnik, tad su već dali da nosim malo vrednije stvari. Krenuo sam sa stolicama, posle sam nosio slike od umetničkih vrednosti, tako da sam poprilično napredovao što se toga tiče i na kraju sam dogurao do stalnog zaposlenja na univerzitetu u Kragujevcu. Tako da, upornost se u većini slučajeva i isplati. Tako da, sada bih vas prepustio svojoj koleginici koja će da vam kaže nešto više o konkretnim programima praksi koji možete da pohađate. Što se mene tiče, to je to. Hvala vam.